Za temu današnje emisije Naša priča izabrala sam tetovaže, tetoviranje. Nekome se tetovaže sviđaju, ima možda jednu, dve, deset, možda ima neko istetoviranu celu ruku ili celu nogu i suprotno nekom se možda ne sviđa, čak možda neko gleda na ove tetovaže kao da je to nešto odvratno. Ja sama imam dve tetovaže, jedna ovdje sakrivena i druga dole na levoj nozi. Ali iskreno, sa ovom dole nisam sad zadovoljna, zato što ima više preko 20 godina i ne izgleda više lepo, tamnija je i nema oštre konture. A sad šta sa time? I o tome ćemo pričati narednih minuta. Slaviša, za vas je tetoviranje, tetovaže, to je vaš veliki hobi, velika ljubav. Da li vi lično imate neke tetovaže? Ja nemam. Kako to? Tatu majstor bez tetovaža? Pa uvek sam bio malo drugačiji. Tako da, ja ovo volim, ovo mi je ljubav, hobi, druženje sa ljudima, upoznavanje drugih ljudi, ali nešto, ne znam, nije me privlačilo da uvek imam nešto stalno na sebi, jer kroz život uvek nešto novo. Nešto novo radim, nešto novo istražujem, nešto drugačije radim. Dobro, znači vi ste bez tetovaže, ja imam dve i zbog toga smo se isreli. Ova tema, ovaj sve tetovaže, za mene je veoma interesantan i to je široka tema. Znači, gde da počnemo? Naprimjer, što se tiče motiva, ja mislim da nekad davno bili su neki najomiljeni motivi, naprimjer, ruže, morske životinje, taj krst. Šta je danas moderno? Šta se danas najviše traži? Pa danas, pa svako vreme donosi neku modu, kao i u tekstilnoj industriji, tako i ovo. Jednostavno, svako vreme ima svoje neke interesovanja. Uglavnom, to ljudi gledaju na internetu, pa im se svidi nešto i te motive rade. Ranije je bilo to old school, ta neka vrsta tetoviranja, japansko tetoviranje. Sada je to već zamrlo. Imamo umetnike koji dalje gaje to i ja smatram da je to onaj izvorno i najlepše su te tetovaže. One najduže opstaju onako kako su i urađene. Sada, danas, to je neki realizam. Drugačije su tehnike, drugačija je i oprema, mada oprema nema toliko uticaja koliko sam umetnik koji ovlada određenom tehnikom, on će uraditi da to bude kako treba. Kad neko tetovira, mora već u ruci da ima ovaj talenat. Jel ste vi u prošlosti crtali, slikali? Da, ja sam još od, tako reći, od malena. I u osnovnoj školi imao talenat za likovnu kulturu, čak šta više učitelj, to jest nastavnik u osnovnoj školi me nagovarao da upišem i likovnu akademiju. Osnovnu školu sam oslikavao neke murale unutar škole. To je tada krenulo. Šta ste mi to pričali o kacigama, motorima? Da, to sam pre ovog, pre nego što sam počeo da tetoviram, zainteresovala me tehnika airbrush. To je korišćenje vazdušnog pištolja, odnosno pištolja za farbanje, kao kad farbaju automobile ili neki metal, drvo, nebitno, ali to su jako mali mikro pištolji, tako kao olovka. Unutra se sipa po par kapi boje, koja je naravno drugačija nego ova je za farbanje. Obično mnogo ređa mora biti i tu mogu da se izvuku jako fine linije, čak i od pola milimetra, zavisno od kvaliteta pištolja. S tim što na našem tržištu je bilo, i dan danas je jako teško naći kvalitetnu opremu za tu tehniku, pogotovo za taj airbrush, znači te boje za metal, recimo za tekstil,
to sam se ono, snalazio preko prijateljice iz Amerike koja mi je slala. To je tamo ta industrija jako razvijena, a ovdje već je malo komplikovanije. Tako, od airbrusha smo došli do tetoviranja. Došli smo do tetoviranja i to sasvim, hajde kažemo, slučajno. Bio sam u društvu sa nekim prijateljicama, od kojih je jedna bila tetovirana kod, hajde kažemo, amatera. Ne bih spominjao, ali jako loše urađeno. Gdje je ova druga prijateljica htjela ne da kritikuje, nego je u stvari rekla je kako ti to, ti Slaviša bi mnogo bolje to uradio i koji ne radiš to. I kao što to ne bi počeo da pituje, ubačen taj crv. Pa sam onda malo stavio na papir, pa sam se edukovao malo na internetu. Pozvao neke prijatelje koji su na Facebooku. Na Facebooku sam pozvao jednog, pa da kažemo, prijatelja preko Facebooka, kojeg nikad nisam upoznao, koji isto je radio airbrush i prešao na tetoviranje. I čovjek stvarno šomi iz Zaječara. Beskrajno mu zahvaljujem, jer je, ono, dečko, nikad se čuli nismo, samo smo se pratili preko društvenih mreža, gdje sam ja njega pozvao i on je, ono, bez ikakvih sujete ili bilo čega mi je objasnio osnove kako da počnem i dan danas držim tih njegovih uputstava što se tiče higijene, što se tiče ophođenja prema materijalu, prema klijentima, šta se sme, šta se ne sme i tu je neka osnova kako sam počeo zahvaljujući njemu. Posle toga sam upoznao još neke ljude tu iz okoline kojima se isto beskrajno zahvaljujem na pomoći, jer su stvarno ljudi otvornog srca i bez problema su pričali o, da kažem, o tom zanatu ili ti umjetnosti i tehnikama, bez ljubomore, bez bilo kakvog onih sujete gdje kao moraš ti to da učiš, ono, ne možeš to ti te tako. Eto. Ne, ljudi znači, podržavali su. Da, podržavali su mi, dan danas me podržavaju i preko društvenih, kad objavim neki dobar rad, pohvale ili mi daju neku sugestiju, ovo si mogao bolje. Mm-hmm. Jer ipak oni imaju za sebe godine iskustva, oni rade preko 20 godina. A vi koliko godina se bavite time? Ja s ovim sam počeo pre 6 godina. Mm-hmm. Dobro, još me interesuju boje. Za mene je to interesantno, kakva je to boja koja ide unutra u telo i ne smeta telu? Šta su to za boje? Koje boje koristite? A radite tetovaže crno-bela ili možda i sa drugim bojama? Pretendujem, znači, da to budu crno-beli ili ti black and grey tehnika, odnosno boje, ali naravno po zahtjevu klijenta i ubacuju se i ostali kolori, odnosno, znači, nisam kolorista. To je mnogo zahtjevnija tehnika. Sad, na našem tržištu, kako prepoznati koja je baš kvalitetna boja, nisam baš siguran. Koristimo uglavnom svi ovdje u Srbiji određene boje koje su se pokazale. To se preko interneta kupuje ili? Pa imaju prodavnice po Beogradu specijalizovane za te boje ili na, recimo, na tatu konvencijama koja je bila pre nekih 2 mjeseca u hali sportova na Novom Beogradu, velika tatu konvencija. Pa tu dođu i uvoznici, odnosno prodavci ovlašćeni, prodaju opremu svu za tetoviranje, pa se tu snabdemo. Bude tu neki popusti, tako da recimo u Novom Sadu, Inked Planet, ima na Novom, to jest u Beogradu Tatko Opremović, tako se brendirati, odnosno zove se, svi ih znamo, jako kvalitetnu opremu imaju i boje, i materijal, ketridži, odnosno igle. Znači, više ne koristimo, postoje ljudi koji koriste još uvijek onu staru tehniku, sa starim iglama, mislim, sa starim načinom, tih starim sistemima, gdje su igle one ovako velike, a sada se koriste uglavnom ketridži. Vidim kako da to imamo. Izgleda? Znači, evo, to je
ovako izgleda. Takozvani ketridž koji je u sterilnom pakovanju sa datumom, naravno, proizvodnje i trajanja. I to se stavlja, ja sam videla na Instagramu neku ručicu, to se neki stavlja, držač. To se stavlja, ovo je recimo, ovo su... Znači i sa time, sa ovim se bocka u kožu. Tako je, to je jedini materijal koji, odnosno, materijal koji dolazi u dodir sa čovekom, znači, odnosno sa kožom, znači ovaj se izvadi, ubode se ovde, ova je mašinica koja je sada savremena, znači ima bateriju. Znači to je ova moderna igla. Tako je, da. Ovo su već mašinice koje su na bateriju, jako... A šta vam ovde pokazuje, šta to sve? Pokazuje voltažu, odnosno mi zavisno od mašine do mašine znamo kojom to brzinom ide, da kažemo, bocka ta, znači, igla, postoje neka pravila kad se šta s kojom iglom radi. Evo, recimo, ovo su neke druge vrste mašine, ova je, recimo, ima kabal i ima motorić koji je direct drive, isto ide, sistem je za ovaj, za ketridže, od domaćeg proizvođača, znači... A šta još sve imate ovde interesantno? Pa ovo me, znači... Šta to znači oprema? Znači boja, mašinica, šta još sve treba? Boja, mašinica, pa pre svega, znači, materijal za higijenu. Znači, to postoje antiseptički preparati s kojima se radna stanica održava, boje su uvek zatvorene, sada trenutno su osvetljene, ali uglavnom kad smo, ali inače je mrak, koristimo ovde zaštitnu za mašinicu, znači imamo ovde foliju koja je jednokratna, znači mogu da vam pokažem, sa kojom se, znači ovo se čak koristi u hirurgiji za zaštitu nekih instrumenta, recimo kod zubara. Znači, zaštiti se pre svega mašinica, ali samim tim i sa mašinice se zaštiti i klijent. Onda koristimo određene trakice koje u stvari nisu zaštita, nego su pre svega koriste se kao sredstvo protiv klizanja. Da jednostavno da ne klizi mašinica prilikom rada. Rukavice, naravno, obavezne. Prilikom brisanja toku rada koriste se sapuni. To je takozvani zeleni sapun ili hiruški sapun koji ima svoja svojstva za ozmašćuje, briše, a i antiseptike. Boje kao boje, sve su od ovlašćenih uvoznika, atestirane. I sa time mi je palo na pamet igla, bockanje, bol. Da li to boli? I da li su, na primjer, neke mesto na telu gde boli manje, negde više, negde se možda ni ne osjeća da je čovek tetoviran? Pa vidite ovako, bol kao bol naravno postoji. Bol je individualan. Postoje mesto na kojima češće boli nego na nekim negdje, ali dešava se da na mestima gde se nadaš da će boleti, čovek ne osjeća taj bol. A recimo, postoje klijenti koji, odnosno ljudi, prijatelji, zaljubljenici za tetoviranje, jednostavno, nekad ne može da izdrži. Pa se dešava i da se prekine, pa se onda posle 2-3 nedelje, kada se koža smiri, nastavimo. Nekad ne može da se završi ceo rad, možda je prevelik, jednostavno, ili koža odreaguje, odbrambeni sistem, znači imunni sistem krene da radi, više ne može da se radi, upali se koža, mora da se prekine. A na kojim mestima se vama najbolje radi? Zato što neka mesta su možda mala, nezgodna, znači na kojim mestima se vama najbolje radi? Pa za artiste
uopšte u svetu, znači to su butine, uglavnom noge najlakše, bicepsi, ovaj deo ruke, znači spoljni ili unutrašnji, jednostavno najpristupačniji je. I najlakše je namestiti se i najudobnije je klijentu, a i nam artisti je to po meni najlakše mesto koje bi za rad. Jednostavno ne mrda se, već na ovom delu tela disanje, rad srca, neko je osetljiv recimo da golicanje, pa malo je teže. Znači, ruke, noge najjednostavnije. Da. A jel ste radili tetovažu na nekom mestu gde vam bilo stvarno teško? Ili možda neprijatno, ne znam, grudi ili pa nije neki bil, nije, intimni deo? Nije, jesam radio intimne delove tela, ali nisu bili neprijatni. Ali su bili nezgodni. Nezgodni za rad, pre svega što moraš da poštuješ i, da kažemo, klijentovu intimu ili da se obrati pažnje na to da ne... Svako od nas doživljava svoje telo na svoj način i da se ne ugrozi taj neki integritet, da kažemo, da ne bude neprijatno klijentu. Ali već ako je izabrao da radi na tom delu tela, onda treba da se i prema nama artistima ponaša kao i kad ode kod lekara. Doktora, da. Pa da, jednostavno mi smo ajde, zaljubljenici u ovaj posao, ali smo i profesionalci. Jednostavno, tu nema niti, ajde da kažemo, seksualnosti neke ili nešto da to bude neprijatno. Dešavalo se da dođu dve drugarice, gde jedna drugarica želi da uradi na intimnim delovima, u stvari na grudima. Dok drugog drugaricu je bilo sramota što se njena prijateljica mora da razgoliti. I onda tu smo rešavali tako što smo poslali tu drugaricu da ode da kupi nešto, dok mi sredimo, to jest dok nalepimo taj šablon, dok ne sve ne uradimo, posle onda se i zaštite ti neki delovi koji, eto, baš ne moraju da nisu ključni i uradi se. A još me interesuje, sad ste rekli šablon, još me interesuje kako izgleda cela procedura od početka, od ideje, znači nekom skrsne, a ja bih hteo tetovažu, kako to izgleda taj proces od prvog koraka do završnog rezultata? Šta sve treba da se isplanira, uradi? Pa ovako, što nije baš najbolje, ali nama najlakše, je ono, ljudi pošalju preko društvenih mreža na telefon fotografiju, kaže želim to. Sad, ako vidiš da ima prostora sa klijentom da može da se razgovara, svi mi volimo da uradimo nešto malo drugačije, da ne prekopiramo već nečiji rad, ali uglavnom ljudi šalju već neko je nešto uradio, sviđa mu se to i želi isto tako. Što je naravno apsolutno nemoguće. Prvo nije ista koža, drugo nije ista tehnika, niko od nas ne radi isto, na isti način. Jednostavno nemoguće je uraditi potpuno identično tetovažu kao što je sa fotografije. E sad, i ta fotografija, uglavnom ti klijenti, ljudi koji su zaljubljenici ili koji nisu realnog pogleda imaju na te fotografije, pa ne prepoznaju da su one već retuširane, pojačane boje, jednostavno nije realno. Mi, artisti, imamo oko za tako nešto i možemo da prepoznamo i kažemo to u stvari nije tako. To jeste lepo na fotografiji, ali to uživo ne bude baš tako. A pre nego što čovek ovde sedne, legne, uglavnom se, da, je li uglavnom potrebna neka konzultacija ili... Pa bude, kao recimo sa vama, što mi je jako zadovoljstvo da možemo dođete, popričamo, dogovorimo šta i kako. Ja napravim neki crtež, predlog, skicu, nešto pre bilo kog zakazivanja ili ti dogovora za vreme kad ćemo da odvojimo to neko vreme slobodno i vaše, a i moje, da uradimo tako nešto. I ja volim tako nešto, ali dešava se da ljudi pošalju fotografiju, kažu ja želim ovo, ja kažem ok, može tad i tad, on kaže u redu, dođe, napravim taj šablon ja već unapred, odredim u veličinu,
uradimo šablon, uradi se tetovaža i to je to. I za ceo život to je ono, u principu, da. Ali imamo i ono, ljudi koji kažu ja želim da se tetoviram, šta želiš, pa kao aj daj mi ti predlog. To mi je posebno drago, posebno mi je zadovoljstvo kada neko ima toliko poverenje, jednostavno on želi nešto da uradi, nema baš neku ideju, ali poznavajući ga ili kroz razgovor upoznavajući osobu, da vidimo šta to njega interesuje, šta on to voli u životu, neke poglede njihovog, šta bi to moglo, šta bi u stvari njemu nešto značilo. Jer volim da ima neko značenje i onda ja ili nacrtam ili nađem neki već gotov predlog, ne tetovažu uslikanu, nego neku skicu ili neki motiv koji je neko nacrtao, pa sada na internetu toga ima jako puno, i onda predložim, ako se složi, uglavnom se kaže, e, to je to. Dešavalo se da drugar mi kaže, želim ovde nešto, nekog tigra, nemam pojma, posle ću nešto ovde da uradim, tekst. Međutim, on kad mi je rekao šta želi ovde, tekst, ja sam odmah našao i nađem isti, u stvari ne tekst, nego od to značenje je u stvari u slici i pokažem mu, pogledaj ovo, on kaže, brate, to ćemo tu, kakav tigar. I uradimo, znači, odavde do ovde tetovažu iz tri puta velika, mislim, dečko je stvarno i ima ga. Bukvalno A3 format, možda čak i veći. Dečko je prezadovoljen, a ja još više zadovoljen. Lepo, lepo. A dok je čovek kod vas, vi ste za sve odgovoran i kad ja sa novom tetovažom odem kući, tamo sam već ja odgovorna što se nege tiče. Kako treba da se neguje sveža, nova tetovaža i možda treba neka nega i posle kad je kao izlečena? Da, da. Dok ste ovde, ja sam odgovoran i ja se trudim da samo mesto bude, samo mesto gde je rađeno bude i čisto, da to bude sve urađeno, da ne dođe do infekcije. Ukoliko koža odgovori sa nekom, da kažemo, upalom, tada se prekida, ne forsira se koža, daje se prostor, odnosno vreme da zaceli, pa onda nastavljamo. Ako prođe sve kao i što prođe, uglavnom sve bez problema, ja volim da koristim, jeste možda za umanjuje, ali evo recimo, koristim, ovo je, kažu, derma protektiliti, neka veštačka koža, da kažemo. Ovo je u stvari folija jedna koja je film, u stvari, zaštitnik koji se zalepi na preko tetovaže. Preko gotove tetovaže. Da, ko je preko gotove, naravno, preko gotove i tog očišćenog prostora, zalepi se i proizvođač, odnosno, da, proizvođač te folije tvrdi da 5 dana bez problema može da stoji. Naravno, ja dajem savete kako šta, ukoliko se desi ovo, uradi ovo, ukoliko je sve kako treba, sačekaš, objasni mi kako se skida. I dosta ubrzava proces zarastanja, a pre svega meni daje sigurnost da kada klijent ode odavde, pa bar taj jedan dan ili dva koja su kritična, sam siguran da će ta koža biti, to jest ta tetovaža, biti, da kažemo, čista. Zaštićena od spoljašnjih prljavštine, virusa, bakterija i svega ostalog. I to meni daje neku sigurnost i da sam, da ja kažem da sam ja svoj deo posla odradio. E sad, dešava se da, ja ne znam kako, šta ljudi rade, gde idu na posao, ja dam savet, znači, posle tetoviranja, mesec dana ne ide se na bazen, zaštiti se od sunca, jer koža, odnosno organizam, tu, taj deo koji je tetoviran, prepoznaje kao opekotinu.
samim tim i sunce mu smeta. Jednostavno dolazi to do upalnog procesa kao da je opekotine. I posle toga ide i ono ljuštenje, kao da ste se izgorali na suncu. Bukvalno isto tako. A ja redovno dajem krv i tamo sad piše u formularu da li ste bili poslednjih 6 meseci tetovirani. Zašto ne mogu da dajem krv kad sam tetovirana? Mislim da nije u pitanju boja, nego je u pitanju imuni sistem. Antitela mislim da su tada pojačana dok je tetovaža ta, da kažemo, sveža, jer sam proces imunog sistema kreće bukvalno posle prvog minuta od počinjenja tetoviranja, jer to je u principu strano telo i organizam odmah reaguje. I taj proces traje. Samo zarastanje je nekih mesec do dva, čak i tri, pa znači i tih 6 meseci traje taj neki imuni odgovor na to strano telo. A još me interesuje da li postoji neka kategorija ljudi, neke limite, ko ne može da bude, koga ne biste tetovirali? Naprimer, ne znam, decu ili neki... A, da, da, znači ispod 16 godina nikako. 16? Tako. Ne 18. Ispod 16 godina nikako, a ispod od 16 do 18 uz pratnju ili uz neki video poziv sa roditeljem gde će da mi pokaže legitimaciju da je to stvarno on, a ne neki prijatelj. Znači, uz odobrenje staratelja, odnosno roditelja. A još možda nekog ne možete, neko ko je, ne znam, bolestan ili... Pa postoje recimo neko ko ima lupus ili te neke autoimune oboljenja, nisu baš kandidati za tetoviranje. Dobro, a osim toga da radite novi motiv, novu tetovažu, ja sam na početku rekla sa ovom mojom nisam više zadovoljna. Šta sad sa time? Koje ja imam opcije, mogućnosti? Pa imate opciju, recimo, da odete na lasersko skidanje, koje je pitanje. I to je isto jako rastegljiv. Neko može iz dva puta da se skine. U stvari, laser tretira taj pigment. Ukoliko je taj neko ko radi to stručan, može da odredi pravu dozu i pravu talasnu dužinu tog laserskog snopa, da bi mogao da kažemo, da sagori taj pigment koji će da u stvari da se usitni i onda će, on neće njega pobledeti, on će njega da usitni, to će bude tu i, da kažemo, i neka vrsta opekotine, samim tim organizam, imuni sistem će da odreaguje i da antitela i sve ostalo pošalje na to mesto i da taj pigment izvuče odatle i onda posle nekog zarastanja imate prividno da to je kao skinuto, ali... Znači, lasersko skidanje ili šta? Ili prekrivanje ili retuširanje. Znači, ukoliko je tetovaža moguće da se obnovi, da joj se da novi sjaj, znači da se pojačaju konture, da se kontrasti odrade kako treba i da to bude opet, da kažemo, malo drugačije, ali slično onome izvornom, ili da se neki veći motiv preko toga uradi koji će da jednostavno utopi tu tetovažu koja je stara u neki novi motiv, tako da se neće više, neće padati odmah u prvi plan. Nije da dešao da, znači, dobri majstori mogu staru tetovažu lepo da odrade, da ona lepo zaraste, mada postoje fotografije pre i posle na internetu, ali niko ne objavi fotografiju posle godinu dana tog, da kažemo, cover-up ili prekrivanja, kako stvarno izgleda kad je zarasla. Boja dok se unosi, ono sve lepo izgleda, ali kad zaraste, pitanje je da li je to baš tako. Znači, stvarno, pre tetoviranja treba dobro da se razmisli, zato što to je ceo život. Obavezno, da. I možda za kraj neke savete, ako neko razmišlja, još nema tetovažu, hteo bi, neke možda savete za kraj. Šta je važno da čovek razmisli ili... Pa pre svega da ne žuri. Da bude
baš siguran da želi to. Jer posle nema nazad. Mislim, ima nazad, ali je to opet i trauma i za telo, a i košte. Najbolje da bude potpuno siguran da želi to. I pre, možda čak i pre svega, da izabere dobrog artistu, da se raspita kako radi, da pogleda njegove radove kako radi. Nažalost, imamo kolege, onda ne bih ih zvao kolege, koji se kite tuđim perijem. Uglavnom su to početnici, da bi što pre, da kažemo, nešto počeli da rade i da se hvale se tuđim radovima. Što, znači, imamo kolege koji dosta ulepšavaju svoje radove na fotografijama i to nije dobro. To prodaje, da kažemo, u nekim većim gradovima, većim mestima, to prolazi. Zato što je velika frekvencija ljudi. Ovde kod nas u maloj, da kažemo, i maloj Srbiji i malo mesto u ovoj Pazovi, ne može to da prođe. Znači, vidi na fotografiji, vidi kod drugara, to nije to. Znači, ispadam lažom. Tako da ja svoje fotografije bukvalno namestim rasvetu, namestim osvetljenje, da nema odsjaja, onaj od, što je najveći problem kod fotografisanja, i uslikam i to je to. Znači, nema retuširanja, nema filtera, nema poboljšanja nekih, jednostavno, jer jedno srešće ste na ulici, vidjet će, kaže, pa čekaj, to nije to. I to onda meni ne... Dobro, hvala vam lepo. Ja sam na početku rekla da to je veoma interesantna tema, široka, mogli bismo još dugo da pričamo o tome, ali ovoliko smo rekli u kocki, a vi ako biste odlučili za neku tetovažu, slušajte savete koje ste upravo dobili od Slaviša. Hvala lepo.